Dobro večer. Mislim da smo vidjeli jednu lepu utakmicu sa puno šansi, otvorenu, taktički isto vrlo jaku utakmicu. Rubin se predstavio kao ekipa koja u svakom trenutku zna šta hoće. I posle svega što se dešavalo prethodnih par dana i psihologija sa kojom smo ušli u utakmicu, mislim da treba odati priznanje igračima i ja im ovom prilikom odajem to priznanje i mislim da su završili sezonu na jedan lep način, jer uzeti 3 boda u Ligi Evrope, s obzirom da smo imali daleko najmlađi tim u ovom takmičenju. I mislim da nam je neko ponudio ovo, ja mislim da bi mnogi od nas to oberučke prihvatili, s obzirom na tradiciju prethodnih takmičenja i kako smo prolazili u Evropi. Čestitao bih igračima Rubina na osvojenom prvom mestu i poželim puno sreće u nastavku takmičenja u Evropi i u ruskom šampionatu. A našim igračima čestitam na osvojenoj tituli, na dobrom predstavljanju Srbije u Ligi Evrope. Biće tu normalno i drugačijih komentara, ali ja znam Я хочу поприветствовать наших игроков. I želim im prijatan odmor i srećnu Novu godinu i Božić. Желаю. Pa mislim da je takav prekršaj bio negde na sredini terena, da bi sudija sigurno zaustavio igru. Zašto to nije uradio 16 metara? Vjerojatno bi morao golmanu da da crveni karton, a vjerojatno ni on nije teo da pokori. Po meni nedostaje samo iskustvo igranja ovih jakih i velikih utakmica, ali mislim da ova ekipa Partizana možda je imala uz malo više sreće i kvalitet za tih 3-4 boda, možda više. Sutra imamo u 11 sati sastanak i posle toga idemo, ja se nadam, na raspust. Вопрос был. Того, как мы закончили групповой турнир. Ну и по игре можно сказать, что тоже неплохо выглядели. Были ошибки в простых ситуациях, но в целом есть удовлетворение. Što se tiče igre, ne mogu da kažem da smo loše odigrali, imali smo nekoliko šansi, sve u svemu nije bila loša igra в российском первенстве. Я не могу сказать, я не очень хорошо знаю čempionat. Ne mogu da odgovorim na to pitanje, ne poznajem baš najbolje prvenstvo. Rusko prvenstvo, da. Пожалуйста, еще вопросы есть? Ima li još neko pitanje?